Русија ја извела масовне ракетне и беспилотне удари на украинска војноиндустријска постројења, саопштило је Руско министарство одбране. Напад је извршен јуче ујутру и био је усмерен на украинска предузећа која се баве производњом ракетних система, муниције и експлозива, али и поморских дронова, наводи се у саопштењу министарства. Напади су изведени уз употребу високо претизног наоружања дугог домета из ваздуха и са мора, као и дронова. У министарству су истакли да су погођени сви циљеви. Украинске ваздухопловне снаге саопштиле су да је Русија извела ракетни напад на Кијев и друге украинске градове, као и да су због тога активирани системи против ваздушне одбране, преносе медији.